Gospodine Filipoviću, 1. septembra krenuli ste i vi u nove radne pobede, kreće nova radna godina, da kažemo, za vas posle jedne izvesne pauze tokom leta. I sada startujete odmah jednom predstavom, da vidimo šta je na programu ovih dana i kakav je program do kraja godine. Evo, hvala prvo što ste došli ovaj kao prvo sredstvo javnog informisanja koje je na početku sezone da nas obiđe. Šalu na stranu, mi smo stvarno krenuli kao i ranijih godina, ovo je znači naredna sezona, krenuli smo sa puno volje i entuzijazma, nastavljamo rad na novoj predstavi, radi se o dečjoj predstavi Alisa u zemlji čuda, režira David Alić i ekipa koja je bila i na prošloj predstavi Mala princa, gde smo bili apsolutni pobednici i Grand Prix smo osvojili na Malom Jakimu. Tako da taj pobednički tim je ostao i ovog puta u igri. Po ovome sad kako to ide, mi smo dosta odmakli u pripremama, smo radili i pre odmora. Mislim da ćemo negde do kraja ovog meseca izaći sa tom novom premijerom. Biće to jedno lepo osveženje i za pozorište, a i za mladu publiku koja, nadam se, napuniće našu salu. Ono što nas čeka nadalje, to su neka gostovanja koja nas očekuju. Imamo pozove sa par festivala. Ono što je najizvesnije, pozvani smo na festivalu u Rakovici, to su najnagrađivanije predstave u toku godine. S obzirom smo mi dobili ovaj tri nagrade na Joakimu, mi smo automatski su nas pozvali na to. Sad imamo te neke tehničke probleme, ali mislim da ćemo to nekako da rešimo, tako da je to najizvesnije. I ono što je gde najviše ovog trenutka snage smo utrošili, to je priprema za reviju malih formi, jedna ozbiljna organizacija, eto, to nije festival, nego to je jedna revija, ali ako vam kažem da je prošle godine prošlo oko 3000 ljudi kroz salu, to je ozbiljna cifra, tako da se pripremamo oko tih svih tehničkih detalja i sve ono što nas očekuje. Kao i ranije godine, to će biti početkom novembra, znači u toj jednog nedelji od 31. tamo oktobra pa do 5. 6. novembra. Ono nadalje što nas isto čeka, to je novogodišnja predstava koju radimo i naravno Dan grada, gde stvarno se, ali stvarno svojski se trudimo da to bude na jednom visokom akademskom i umetničkom nivou, tako da dosta polažemo na tome ko učestvuje, kako sve to da izgleda i nama to ispadne jedna predstava u predstavi, tako da to nije obična akademija i eto i to nas očekuje, tako da eto to je nešto ovako u grubo što bi se rekao što trenutno radimo i naravno igranje predstava umeđu vremenu. Mi počinjemo sa sezonom, 12. je na repertuaru monodrame Zorana Živkovića, kako sam postao filmadžija i sa tom predstavom počinjemo našu novu sezonu.